Nije tako zatvorena, znaš, nije da će sad kao da se sedne i da ćuti to, nego vidi se po njoj da želi da stvara prijateljstvo, pa možda i nešto više. Rekla je sama da nije neko ko ćuti. Da. Sad zavisi od situacije kako se postavi, koliko drugari nju budu dirali, da tako kažem, ili napadali. Deluje mi kao da bi možda mogla dobro da se snađe, ali opet vidjet ćemo. Sve to zavisi. Opet je tu drugačije nego kad uđu unutra. Ali bilo je mnogih koji su ulazili pa govorili ovdje u studiju da nikoga ne poznaju. Da. Pa onda kad uđu unutra izgrle se sa svima i tada krene da se odbije klupko. Da, baš je iskrena cura, vidi se. Mirna, ajde, sad ću ponoviti što i moje kolege, prosto to očigledno. Ali isto tako reakcija Miljane Kulić, pretpostavljam da svi čekaju. Ma evo, sada ćemo da vidimo Dragana Burmazović. Upravo stiže u Belu kuću. Sad ću vam čekati, da se zalupa sad malo kada. Evo, stiže neka princeza, evo stiže princeza. Ovo je nadam jedno tako. Muško i žensko, muško. Juj, kako gledaj, Bože. Samo da dole. Ej, čao. Čao, Dragana. Dragana, evo, odkude si, bre, Dragana? Ozebavamo. Bravo. Evo vam. Dragana. Čao, Dragana. Dragana. Ti si Dragana. Da. Čao. Čao. Si dobro? Super. Čao, Dragana. Dođe nam, Draganče. Dragana. Čao. Čao. Dragana. Čao. Jedan pozdrav. Čao. Dragana. Jedna devojka, menadžerka lokala kod Kaleta. Ćao. Ćao, Dragana. Ćao. Ćao, Dragana. Ćao. Dragana. Ćao. Ćao. Poštovanje. Dragana. Ćao. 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 Dragana. Hvala. Čekaj, Jago, jesi upoznala Filipa? Ne, ne, evo sad. Ajde, molim te. Pazi, ispadoše noći. Ćao, Dragana. Ćao. Vrati mu samo oko nazad, molim te. Jedna ženska nije ušla u ovu kuću da on je ovako. Dragana, ako ti se ide brzo kući, sedi pored biće. Joj, Jago, dobro nam došla. Jago, stari manjka. Čekaj, ja sam Burmazović Dragana, dolazim iz Loznice, imam 24 godine. Bavim se ugostiteljstvom, manekenstvom. I to je to. Ne znam šta bih još... Pa reci još nešto. Dođi ti svi. Pa... Znam, devojku. Znam. Znam. Kako ne zna? Ćao, Dragana. Kako ne zna, zna sve. Molim? Znam. Svjesna će je došla. Mislim da nisam još, ali vidjet ćemo. Kroz par dana ću raz. Jesi nas gledala, jesi nas pratila. U posljednje vrijeme jesam, iskreno. Polako, čekaj. Biće zanimljivo. Ne znam šta bih još rekla, cilj dolaska, cilj, mislim kao većini, zbog zarade, reklame, zbog posla. Okej, i to da kažeš ko se... Ne moram, ne moram. Ajde, podržiš da malo, Dragan, aplauz jedan. Bravo, Dragan. Hvala. Eto, to je to. Jel mogu sad da sedem, a? Da se ne preturim. Ušuljala da me štikle. Eto što. Hvala. I to je nešto, pamtim. Ovo je jedini aplauz koji ćeš dobiti, inače ne se... Svesna sam toga i ovo me malo iznenadilo. Verujem.
naravno. Ne znam, večeras se opusti, mrzat ćemo to od sutra. Večeras ćete se. Kakva dobrodošnica. Ne znam, ali čašu vode. Čašu nemamo. Čašu vode, bolje odavde pi, zato što... Da ti ne bi pozna ko žala bi tu. Ne, ne, hvala. Slušaj, gadnice. Nego... Još mi se tresu ruke da ne gledate se. Jeli, Gagica, pušiš ti cigare? Da, i zaboravila sam. Pušiš, sram te bilo. Gledaj sad da ti kažem. Od, jel glumiš? Jesi glumila nekad? Ne. Nisi? Ne. Ja rekao da te stavim u moju filmu. Neku važnu ulogu. Jesi bitna ili si nebitna osoba? Pa bitna. E, to vidiš. Kao Aleksandar. Šalim se. Dobro. Pa dobro, o kakvoj ulozi se radi? Pa, kao zabranjena ljubav. Jel imaš dečka? Nemam. Nema, slobodna si. Da. E, neš ga ni ovde naći. Pa nisam ni došla ga tražim, iskreno ti kažem. Joj, Gaga, crna. Sebe resikiraš, Gaga, tako. Nisi ti osvesna, neće. Jel da? Ne Šebe, ili Zola. Care! A Zola i Šebe su. Ali je. A, blago teleći pogled. Da. U nju, ja. Pa da. Završila sam za kulinarskog tehničara. Care, zadnji put si, zadnji put si kad je Nina ušla ovakav. Ti si moj kolega po lokaciji. Ja? Ona je sina Nova Gala. Mogu sad da. Polako, samo da. Ti kada si izmano za vika iz Dvornja. Jel? Koji je cilj tvojeg ulaska? Šta bi volala? Pa kažem ti, čisto zbog reklame i mislim, zarada opet. A reklamu zbog posla kasnije treba će mi. Mislim, svako me ovdje dobro. Da, znam, znam. Da, znam. To vodi računa, znaš. Onda ne možeš vratiti. Ne. Pa vidjet ćete. Kaže što znači. Gledalja, odmah da navuče na konora. Pusti devojku. Šta kažeš? Nek zaradi makar nedelji konora. Ne čujem te. Jes, sve odlično. Kakva si sa strujom i sa dehnjom? Dobro sam njim. Sa strujom super. Dobri su. Struje moj brat, znači... Jel? E, drago mi je. Struje moj brat. Još kad bi ja mogla da izvijem ove štikle, izveš ti klem. Da, ali ne znam... Pričkaj da dođeš, stvari pa onda postavljati.